krenemo? Zdravo, zdravo, zdravo. Zdravo ljudi, kako? Danas. Danas ja ću da ti pokažem kako da se kuva kulje. Zato svi treba da jedemo. Doručak. Prvi stvar, kad god kuvaš nešto, moraš da pereš ruke. Sad su mi čiste ruke. Dobro! Kad imaš čiste ruke, onda si spreman da praviš kulja. Prvi step je pravljenje kulja je da jedeš bananu. Moraš napuniti usta sa banane. Odlično. Mora biti pun. Dobro, mereš palentu u čašu. Onda staviš palentu u šolju. Sad 4 puta više voda nego u palentu. Mi smo stavili pola čašu, palentu u kantu. Znači trebamo 2 čaše voda. 1, 2. Vatra! Ali ovo je električnično. Kuvamo. So! Niko zna koliko so treba. Ja mislim malo. Najvažnija stvar da ne staviš previše sol. Zato uvek možeš da staviš više sol, a ne možeš da izvadiš. Onda uzmeš bijanje štap i mešaš ga. Napred, nazad. Napred, nazad. Napred, nazad. Okruglo. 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 Drugi direkciju. Počeo da puca. Ti samo meckaj, kao on počeo da pucka, ti brže meksaj. Eš kakav pupa. Pupanje. Značiš da je gotov. Kad je gotov, onda skineš od vatru. Ugasiš stov. A, to je upaljeno neke drugo. Izvini, ovaj se gasi. Evo tako. Sad je kulje gotov, ali ne možeš da jedeš još. Jako je toplo. Ne možeš da diraš šerpu. Izgoret ćeš ruku. Trebaš da staviš rukavice. Kad stigneš na stol, trebaš da staviš rukavu na stol. I da nekako baciš rukavu ispod šerpu. I da ne izgoreš. Svjeto. Sad samo izvadiš rukavu i gotov si. Sad samo trebaš malo pavlaka. Pavlaka se tu meša. Neš? Oja, to je lepo. Lepo. Staviš pavlaku, onda ukus je jako puno bolje i možeš da jedeš. Ja sam na specifična dijeta, jer samo jedem žutu stvari. Toplo je. Samo od gore, nemoj duboko da kopaš. Ono je još toplo, dubok je. I tako se pravi kulja. Vidimo se. Ja! Pojeo sam sve.